Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo kvadratnu jednačinu sa kompleksnim brojevima. Dakle, data nam je ovdje ova kvadratna jednačina. Mi znamo da u opštem obliku kvadratna jednačina ima oblik ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. I onda ajmo ovdje da vidimo šta su nama ti koeficijenti. Koeficijent a je nama zapravo 1 jer je koeficijent kod c jedinica. Koeficijent b nam je sve ovo, uključujući znak minus, znači minus, pa u zaradi 3 plus 2i, odnosno mi to možemo napišemo kao minus 3 minus 2i, i na kraju imamo koeficijent c da je 5 plus i. I sada standardno radimo c 1, 2 je jednako po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Odnosno imat ćemo c 1, 2 jednako minus b, znači bukvalno kod ovog b-a bit će minus minus, pa će taj minus da nestane, ostaće nam samo 3 plus 2i, plus minus koren iz minus u zagradi 3 plus 2i, pa sve to na kvadrat, minus 4ac, znači to će biti 4 puta 1 puta c nam je 5 plus i, kroz 2a, to će biti 2 puta 1. C1, 2 će biti jednako 3 plus 2i plus minus koren iz, sad ćemo ovo da iskvadriramo, ovaj minus nam ne utiče na rezultat, bit će rešavano po formuli za kvadrat binoma, dakle imamo prvi na kvadrat, to je 3 na kvadrat, odnosno 9, plus dvostruki prvi puta drugi, dvostruki prvi, to je 2 puta 3, 6, i puta drugi, to je 2i, znači bit će plus 12i, i plus 2 i na kvadrat treba se kvadrira, to će, ajmo, pisat ćemo postupno, minus. 4 puta 1 je 4 i imamo ovdje 5 plus i kroz 2 puta 1, to je 2, c 1, 2 će biti jednako 3 plus 2i plus minus koren iz 9 plus 12i, dvojku kada kvadriramo to je 4 i na kvadrat kad kvadriramo to je minus 1, pa četvorku kad pomnožimo sa minus 1 dobit će se minus 4, i ovdje sa minus 4 množimo, bit će minus 4 puta 5, to je minus 20, i minus 4 puta i, to je minus 4 i kroz 2. C1, 2 je dalje jednako 3 plus 2i plus minus koren iz, ovdje imamo što se brojeva tiče 9 i minus 4 to je 5 i minus 20 to je minus 15. A što se tiče ovih iova, imamo 12 i minus 4, to je plus 8 i, pa sve to kroz 2. E sad, nama je potrebno da nađemo koliki je ovaj koren ovde, kako mi nalazimo te korene. Dakle, kad ja imam neki koren iz a plus i b, on se traži po formuli, da je to jednako korenu iz korena iz a na kvadrat plus b na kvadrat plus a kroz 2, plus, odnosno minus, u zavisnosti ako ovdje u zagradi plus stavljat ćemo plus, ako je minus stavljat ćemo minus, i puta takav isti koren iz korena iz a na kvadrat plus b na kvadrat, u ovom slučaju minus a, pa kroz 2. Dakle, kada mi imamo koren iz minus 15 plus 8i i želimo da nađemo čemu je to jednako, dakle, odavde iz tog korena a će nam biti jednako minus 15, b će biti jednako 8, i onda je koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat jednako korenu iz minus 15 na kvadrat plus 8 na kvadrat, a to je jednako korenu iz 225 plus 8 na kvadrat je 64, kada ovo saberemo to će biti 289, a koren iz 289 je 17, znači kad dobijemo taj koren iz minus 15 plus 8i, to će nam biti jednako korenu iz, koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat nam je 17, pa će biti plus a, a nam je minus 15, pa kroz 2, plus i, dakle biramo plus zato što je ovdje plus, koren iz, također imamo 17, ali u ovom slučaju ćemo imati minus, u zagradi minus 15 kroz 2, to je dalje jednako koren iz 17 minus 15 kroz 2 plus i koren iz 17 minus i minus daje plus, znači bit će 17 plus 15 kroz 2, to je dalje jednako 17 minus 15, to je 2, pa kroz 2 je 1, znači imat ćemo da je to koren iz 1 plus i
koren iz 17 plus 15 je 32, pa 32 kad podelimo sa 2 to je 16, koren iz 1 će biti 1 plus koren iz 16 je 4, znači to će biti plus 4. Drugim rečima, mi ćemo sad ovde u ovoj kvadratnoj načini da vratimo taj rezultat umesto ovog korena, pa će to biti 3 plus 2i plus minus 1 plus 4i, pa kroz 2. Set 1 će biti jednako, recimo uzmemo sa znakom minus, 3 plus 2i minus, pa u zagradi 1 plus 4i kroz 2. Je prvo rešenje, drugo rešenje sa plus, znači bit će 3 plus 2i plus 1 plus 4i kroz 2. Set 1 je jednako, 3 plus 2i minus 1 minus 4i kroz 2. Set 1 će biti jednako, 3 minus 1 je 2, plus 2 i minus 4, to je minus 2 i pa kroz 2. Set 1 je jednako gore, dvojku možemo da izvučemo zajedničku za ova dva člana, u zagradi će nam ostati 1 minus i pa kroz 2, skratimo 2 i 2 sa 2, ovde ostane 1, ovde 1. Set 1 će nam biti, dakle, 1 minus i, to je prvo rešenje ove naše jednačine. Ajmo dobijemo i drugo. To će dalje biti jednako 3 plus 1, to je 4, plus 2 i plus 4, to je 6 i pa kroz 2. Set 2 će biti jednako, izločimo dvojku ispred zagrade kao zajednički, u zagradi će ostati 2 plus 3 i pa kroz 2. Skratimo 2 i 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 1. Set 2 će biti jednako 2 plus 3 i. I ovo je drugo rešenje naše kvadratne jednačine. To je to za sada, pozdrav!